sad više samo baba ne da stane. Žene nose pune vedrice mlijeka, misku i zadirkuju jedna druga. Mladići jedva očekuju da se muža, krave i ovaca završi, pa da i napoje na veliku česmu ne bili uz put videli neku glednu vrednicu što je poranila po vodu. Čuju se medenice, dovikuju se iz druge obora. Selo preplavi sreća, tiha, nenametna, skromna, prosta sreća. Spokojstvo malih ljudi, jednostavni. A u stvari veliki, divni, petohijaca, jer što su umeli da se raduju malim stvarima. Tražili su uvek malo, Bog im je davao mnogo. Gledali su na sve ljude kao na braću, bez obzira koje vere su bili, bio je blagoslov. Mržnja razara. Ne donosi spokoj ni onima koji mrze, ni onima koji taj kamen mržnje pogađa. Vele, kad hoće nečastivi da te slomi, on ti najpre u srce turi tu misl da si kođo nešto, da si posve drugči, da si iznad drugija, ti se uzuhoviš. Nadimaš se ko kuvao, a ne znaš je dovolj, da ćeš da pukneš kad se ne nadaš. I da ćeš na sramotu svoju ostati ništ iz bezvreda kad se po najmanje budeš nadao. Pobožni ljudi, kakvi su bili sinajci u ovu kuću, dobro su se čuvali te zamke. I kad bi učeni ljudi rekli veliki domaćini, bili su skromni, grotki, Boži ljudi. Zahvaljivah u svemu Bogu, jer su znali da je sve od njega i njemu se vrće. Dobro je da smo gladni, da nismo gladni, zdravi smo, hvala Bogu. Šta ćeš biti? Ajde, sine, privati. Izabrala sam ovaj deo, zato što mislim da sam tu opisala, u stvari, onu atmosferu u našim selima. Ono kad počinje jedan jednostavan, tihi dan, jedna svakodnevnica, naša topla, jedinstvena svakodnevnica, ono što nam sad, verovatno, najviše fali. Ja kao seljačko dete sam to sve doživljavala, opijala, ja sam bila i u planinu. Zato sam i znala možda da mokru opišem. A izabrala sam dren zato što je taj fenomen, znajući moju strinu da je rasla u kući, da je bila podruga, izabrala sam dren da me ne bi posto napali, na primjer da sam izabrala Lukavac, da je bila podruga, onda bi mi rekli naši, kako si mogla da kažete u Lukavac bila podruga, kada je bila. Jer su me napadali i za zarez, i za zapetu, i bila sam polupismena seljaka. Ali dobro, šta ću? To je ono što sam htjela da dočaram. Druga stvar koja je jako bitna, ja sam se koristila našim jezikom. Bez kompleksa, bez stida, jer mislim da je naš jezik jako melodičan, arhajičan, to je naš jezik sa kojim mi pričamo, to je osnovno vesalsko narečje i mislim da je jako lijepo. Književni jezik, svi znamo koji je Karadžić izabrao kao pravilni književni jezik, je samo bio jedna opcija. Da, tako se išto govori stvarno u mom kraju. U kojem je dodao dva padeža iz ruskog jezika i time napravio književni jezik, ali dobro u redu, ja se ne bih kupila da je to biti naš narječe. Moji junaci ove knjige su izmišljeni, ali ima jedan izuzetak. Ja sam ipak, nisam mogla da odolim. Ja se izvinjavam, a ne to da istaknem, ja sad onako, kako da kažem, veštački moju porodicu ili nešto to, nego sam htjela da stvarno pokažem u dva dela ili tri, sad ne mogu da se setim tačno, zaista činjenice koje svi znaju iz naše porodične istorije, da smo stvarno bili velika i čuvena porodica. Da je Jelesije čovjek bio vizionar ispred svog vremena, da je celo selo funkcionisalo kao sat. Zaista ljudima pomagao i da nije gledao na veru, da je gledao da unapredi selo. I da je bio kmet, nažalost, to nisam napisala, kada je trebao da bude izabran za predsjednika opštine, neki Srbi su poplatili šiptare i ubijenjem u svojoj sobi, puškom sa zida, gde je primio tog gosta na večeru i na pomoć. Ali to će možda biti u nekom drugom romanu. Zato nisam mogla da se otmem tom, kako da kažem, tom porivu da to
da to pokažem, ali verujte, kad sam pisala taj deo i kad je Stanko ulazio u Kavac, ja sam skroz videla sasvim neke druge slike i neki drugi film, opet kažem, koji mi Bog stavljao, nije bio vezan za ono što su meni doslovno pričali moj otac ili moj deda, kako je nekada bilo, ali kad su pročitali moji, oni su rekli, pa to je ovako bilo. I opet kažem da je to opet neka Božja promisa. I sad ću vam stvarno pročitati iz tog dela. Ili vam dosadno? Ne. da bi vam dočarala u stvari o kakvom sam čoveku pisala.